dobro. Znao sam što reći. Pa čekaj, upravo klip, možda bolje. 300 lajkova novi klip, ide part 2. Uglavnom došli novi klip, znači evo baterija mi upravo treperi, znači ima malo baterije. Slušajte ideju za klip. Prankam druga 24 sata. Imam ideju da uzem kao metlu i da uzem kofu vode i ovdje da stavim gore vodu i tu metlu i da držim. Vidjet ćete se uglavnom, nebitno, glup sam, ne mogu da objašnjavam brate. Zvao sam druga, inače slušajte priču. Mi juče igrali LOL, posle 5 godina sam igrao LOL kontaš. League of Legends. Igramo 4-4, znaš, kao ortaci igraju 4-4. I ja idem na top protiv njega, protiv tog mog druga što ću sad da ga prankujem. I on igra tima i ja mislim da me 9-10 puta ubio. Znači ja sam izriđao i ja isprdim napisao kao Boki dođi sutra kod mene. Na fazonu da ga bije, znaš, kao zato što me ubio, kao iznervirao sam se. Ali u stvari, dobio sam ideju sada da ću da ga prankujem, sad je inače pola 11. Tako da sad ću ga zovem. Evo ja mu napisao u 10:30, pola 11. Kao i on mi sad napisao javim, te bra. Sad ću ga zovem. Gdje si crnac? Kući. Šta radiš? Igram LOL. Igraš LOL? Ko je to, VTF? Čekaj, Šta? će baneš kod mene? Ajde posle ručka. A ne, dođi sad. Moram završiti malo, bre. Pa kad završavaš? Pa ne znam, tek sam 15 minut. 15 minut, pa dobro. Ajde kad završiš dođi, to ti je oko 11. Ajde. Ajde, požuri, molim te. I cimaj me kad kreneš. Dobro. Ajde, ćao. Ništa još bolje, idem ja da punim kameru dok ne dođe i onda mu spremim takav prank. Inače, obavezno lupite 300 lajkova, bukvalno 300 lajkova za ovu epizodu. Za ovaj klip lupite 300 lajkova zato što, bit će najjači klip, kontate. Tako da 300 lajkova na ovaj klip, ide part 2. Inače, sad me drug zvao, posle sat vremena, brate, odigrao jebeni game više. I sad me zvao, znači, dolazi, sad će da krene bukvalno 3 minuta od moje kuće. Tako da, moram požurim. Alo, tu je ispred, rekao sam da čeka samo malo, znači moramo ovo brzo da uradimo. Boki, uđi! Ulazi lik. Kibo, slušaj, ajde požuri. Drži ovo, ja moram da idem po još jednu ovu. Požuri. Gdje si? Šta radi? Drži ovo. A znaš. Ne, drži. Ne, drži mi ja po još jednu, slušaj, imam uraša preko. Drži se gore. Držim. Znači normalno drži. Nemoj si pustio. Idem po još jednu, šta ću piješ? Čekaj, sklonim ovo. Nije mi ne smeta. Vidiš da sam jako... Boki! Ja pustam ovo. A? Ja ti Čekaj. pustam ovo. Say hi to YouTube! Šta je bilo za tima, a? Si me malo? Ja nisam zaboravio da si ubio 10 puta YouTube game, a? Nisam ja, oruš je. A? Nisam bio. Alo? Ja ću puštam ovo, Boki, šta je bilo? Nemo. Još si kasnio sat vremena, brate, jebem ti LOL game. Fiziku, jebite, nisam ja kriv, jebote. Kakav si retar! Kakav si ti retar! Au! Ovdje je močvara, buran! Idi brzo po peškir, ajde! Brzo! Ne tu, to je kuhinja, brate, vamo je peškir u kupatilu! I sledi tu metlu, ko ti dao metlu, ajde! Brzo! Brzo peškir, uzmi bilo koji, ajde! Ajde, srao sam ključa. Ti si uradio, mokre mi čarape, jebem te! Ajde, briši! Šta si tu uradio, retar je jedan? Ti si najbolj, brate. Nisam ja najebao, bra. U stvari ja sam najebao, Keva će da me ubije. Znao sam će to reći, pička. Car sam. Ništa, to je to. Dobro, imam prank. Ja sam malo da te sprdam. Jebote, mokri mi čarape, moj bude. Dobro. Prošlo je, znači, jedno 5 minuta od prvog pranka, idemo već na drugi prank. Znači, rekao sam obavezno 300 lajkova na ovaj klip. Znači, on je bukvalno pored sobi, u dnevnoj sobi i između nas je samo hodnik i možda me čuje. Tako da moram budem tih, tako da moram stavim negdje kameru. Ne, imam ideju. On me juče sliko leđa
Znači evo ovdje imate sliku leđa, znači prejak sam, bukvalno znam prejak sam, ne morate da me hvalite. Bim, skini Malo majicu. si bila gej, brate, kako je letao neko. Ćeš s blicom? Čekaj, stani ovdje je najbolje osvjetljenje. Aj još malo. Ovdje sam morao da ga navučem na priču kao da mu slikam leđa. Prvo sam tražio da meni slika leđa, da ne bi bilo ofirno. Međutim, ja umjesto da ga slikam, ja sam upalio snimanje i pravim se da hoću da ga slikam. A u stvari ovo se dešava. A čekaj, da upalim blic, jer možda bolje. Ja ne mogu da verujem! Jer vruće je ladno bila. Ne, ima kameru! Nemoj, izađi! Evo ti peškir! Ne. Evo, kupao si me, nisam 2 godine. Te bro, ovdje je sve mokro! Briši! S tim peškirom briši! Kuvamo kafu. Pošto je Veljko retard. Bolestan. WTF. Ovdje je ulje. To ću kafu da mu ubacim. Ja ću napraviti 3 kafe, jednu ću da userem i onda ću poslije da mu vratim da pije normalnu kafu. Znate, nisam ja toliko lažki. Ovo je moja, ovo je fake, ovo je njegova. Fuck, puj. Ako ne skonta, boli me dupe, bukvalno. Tako da ljudi, to je to od ovog klipa. To je kafa, borazer, ne treba mi više na šokoladu. Pogledajte koliko je glup, znači ovog lika stavite, lik utripao sam mu nešto stavio u kafu, a malo je jebi ga ostajala kafa. Šta je? A stavio sam kafu normalno ono dok se jebi ga. Mislim normalna kafa samo je bilo malo na ladnom. O ne, ozbiljno, nema. To, brate, unutra. Nisam ništa stavio, evo vidjet ćeš u klipu. Ajde. Evo ti. Ali nisam ništa stavio, ajde. Normalno, jel normalno, evo. Ulje je, bote Hitler. Koje ulje, si normalno? Znaš što si stavio jeben preusno, nisam toliko retardiran. Ne, nema ništa opušteno. Pi, ajde. Nazdravlje. Nasmara dačko, bre, znam šta si unutra stavio. Šta sam stavio unutra? Gledaj šta liči, jebate usta. Glupa je te. Kako ovo gadno izgleda, ti si to probao. Jesi ti svesla? Šta si ti stavio? Ulje, vrati, malo kakao da se ne... To je to od ovog klipa, mi se vidimo u sljedećem klipu, obavezno ostavite 300 lajkova. Znači, opali opet lajk, opali sub sve. Mi se vidimo u sljedećem klipu, neću više družim i KPF. Samo okrene I hoću seks godine Da budeš velija od Kalifornije Ulica zove me Smeri mi polove